I evo nas ljudi, danas u shopu imamo Surf Switch i njega ćemo giftati. Ako vi želite Surf Switch ili neki skin iz shopa, obavezno uradite korake koji su u opisu. Novi klip, lema! I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas u novom klipu, danas radimo challenge, pogodi luti iz chesta challenge. Znači ako pogodimo šta ćemo dobiti iz chesta, to možemo da uzimo, ako ne pogodimo ne možemo da uzimo i kraj priče. Pre početka klipa bacite like i subscribe, ja se nadam da ćete uživati u ovom klipu, bilo je nevjerovatno, na kraju se desilo nešto... Desilo se. Ajmo klip. Bam. I evo nas ljudi u novom challenge-u, dobrodošli. Danas pogađamo šta dobijamo iz chesta, ako pogodimo možemo da lutamo chesta, ako ne pogodimo ne možemo da lutamo chesta. Tako da, shieldovi pump, to će da nam bude prvo što ćemo da tražimo od našega chesta. Da, naravno ima par batica, jedno od 20.000 miliona. Dok ja pogledam šta nađem i šta ću nađem iz chesta, oni će da me ubiju. Mogu da uzim ovo. Mini shield i pump. Pa da, ja već vidim sebe kako idem u lobby. Mini shield i pump. O jebat. Kako da ne? Kaže meni igrici, da mi AR. Mini shield i pump. Mini shield i pump. Ali nije pump. Ali nije pump. A neću kažem AR, ako kažem mini shieldu i AR daće mi pump. Nepisano pravilo, ljudi moji, ali verujte mi, to je pravilo. Mini shield i pump. Mini shield i pump! Scope AR. Scope AR. Skoop AR, braćo! Mišljeli pump! Mišljeli pump! Mišljeli pump! Aaaa, dobi se mišljeli pump, jeee! Prvi put posle 100 godina, jeee! AR, Big Shield! To tražimo drugu. AR, Big Shield! Aha, jesam ti. AR, Big Shield! AR, ajde uzit ćemo i ovo, ovo možda uzimo, to nismo ni pominjali da postoji. What the fuck? Oooo! Uđi vamo, sine. Daj malo resursa i toga. Ajde, bacit ćemo ovu ribu da ne bude fair. Slrpiš! Kako da ne? Ej, chest. Big shield, chesta i SCB. Jaaa... Nećemo, begit. To i da sam pogodio, a što bi ga ja pominio uopšte? Da se izbaksuziram. SMG i Big Shield. Sam ja rekao pump. Ne! Sorry, sam rekao pump. Bukvalno ono unlucky. Ajmo mi odavde. Oh my god! Eno ga lik tamo. Gledajte, on skače, on se vere po drveću, po kućama, po ovom ponom. Oh my god. On uništava ovde nešto. On hoće da spusti svog protivnika. Buduc! Sine, gdje si pošao ti mene? Ha? Pa gdje si pošao? Da li ima nekoga ovde da hoće da se sigra, eno ga one bata. A ja idem na tog protivnika, ti mene pustiš. Kako si ti čovjek to? E pa sad neću da sigram s vama. Ludivci jedni. 2-1. Ovo ima magije. Pa nije magija u pitanju. Problem je u pitanju. Aha. Aha.
Čine, sedi dole. Sit down, boy! Čest, kućo, kućo moja, budi mi od pomoći, daj mi mini shieldove i neki SMG. Kako da ne, ja prošao kroz kuću, ljudi moji, kao kroz livadu. Problem je u piću i u skitanju. A nije, nije magija. Shieldove mini. Aha. Ne! To su shieldove mini. Zašto meni upada tryharder? Aha, nisam rekao ništa, nema veze. Mislio sam na SMG. Ne, gdje često? Ne veći, mini shieldovi i SMG. Ne mogu da nađem! Mini shieldovi i SMG. Mini shieldovi, može. To možemo da uzmemo, a ne možemo da uzmemo SMG jer nema SMG-a. Big shield. I AUG. SMG, što nisam rekao SMG? Zašto nisam rekao, što sam rekao AUG? ZAŠTO SAM REKO AUG? Meni nije jasno. Ovde, mini shieldovi, SMG. SMG! Imam 1000 metaka za taj SMG, dok sam ga našao, ljudi moji, ja sam kupio 1000 metaka za njega. Možemo pump sad da tražimo. Ovo je bio laser, ovo je bio laser. Ovo je bio lit, ma neću se. Ovo mora da uzem ja, da niko ne uzme. Juh! Sine, ovo smo uzeli da niko ne pokupi. Sad mi treba medkit, ba to sad mi treba medkit, alo. Gdje su čestovi? Aj pogađajmo što ima u dropu. Što ne, cikederi, oni najmanji, smrdljivi. Tu! Gdje su mi ribe? Splasheri. Ne treba mi ništa, bukvalno iz dropa. Splasheri i spas. Big shield i scar. Šta rekao, big shield? Ne sjećam se. Ako nisam, šta radim? Neće mi pukne puška. Ne mogu da veru, niti da mi pukne puška. Ne!
Ta Rook zna da igra, ljudi moji. Ne znam. Napeto je! Radit ćemo brick. Aha, malo smo ga hitali. Ne znam koliko će imati. Koliko će shieldova imati, ljudi moji, ne znam stvarno. Glavu da mu dam. Ne! Da mi glavu sa snajperom! Šta se desilo, ljudi moji? Ja ne mogu da verujem šta se desilo. Ako vam se svidio ovaj klip, bacite like i subscribe. Ovo je bio unlucky klip. Lik mi je dao glavu, ne mogu da verujem. Možda će se neko od vas obradovati tako što će dobiti skin. Uradite koracima u opisu i to je to. Ja se nadam da ste uživali ovom klipu, a mi se vidimo u nekom narednom. Ćao!